Znači, ako je 250.000 radnika ostalo bez posla u Srbiji, onda koji su to napredak? Znači, nije napredak, nego to je nazadovanje. I ne vidim neku perspektivu za neko kratko vrijeme u tom pravcu. Iako vlada priča, sada pričali smo o evropskim integracijama, o vladi socijalne pravde i tako dalje. Međutim, to ništa nije tačno i obećanjima narodu. Ne mogu, neću da prihvatim ja da je nešto napredovalo kad nije napredovalo. I građani moraju da počnu u tom pravcu da razmišlju, da više ne slušaju obećanja. Obećanja koja su bila pred izbore prije 4 godine, ništa od toga se desilo. Sve je bilo kontra. Ono što smo poslednjih dana mogli da čitamo u mnogim medijima jeste da se najavio novi talas otkaza u celoj Srbiji. Recite mi, da li se to može očekivati i u Subotici i sa druge strane, kako možda tome može stati na put? Ako se nastavi ovako, ništa ne uradi vlada Srbije i državne institucije koje postoje u ovoj državi, u tom pravcu da se suzbije ovakva privreda koja se kod nas u većini vodi, takozvana trange-frange, po znacima navoda, ja kažem, biznismeni, da putem zaduživanja preduzeća, iznošenja para napolje, a neradom da se bogate, onda nam samo prestoji i dalje samo ovaj, što kaže, pravac koji je i do sad bio, a to je otpuštanje radnika, propadanje preduzeća. S obzirom na to da je prošlo tačno godinu dana od kako su najavljeni protesti sindikata, zbog nezadovoljstva, a ništa se, kao što ste rekli, nije na bolje promenilo, nego samo na gore, šta možemo sada da očekujemo, imali nekog odgovora od sindikata? A vidite, ja kad bih odlučivao, mislim da mnoge ove stvari su vezane na nivou Srbije da se promijene, da neko da naredbu da svim organima na terenu počnu da rade svoj posao. To samo neko treba da naredi, sutra da kaže, i to sutra se kaže, od sutra radite svoj posao, ono što morate radite. I tu je već, može da krene odmah, nego dokle to neko ne naredi da se uradi, nego se pušta da se ovo radi, znači ovo će da traje. Zato moraju građani, moraju radnici da shvate da je došlo vrijeme štrajkom u preduzeća koja su oni uništili, ništa neće se postići. Samo može da se postigne da izađe masa na ulice, da se vidi koliko je nezadovoljnih. Ja sam spreman sutra da pozovem, ali ne da izađe 1000 ljudi u Subotici, nego ovde mora da izađe bar 10-20 hiljada ljudi nezadovoljnih u Subotici, obespravljenih, gladnih i žednih, a 1000 ništa ne znači, onda to nije ništa, onda nema nezadovoljstva u Subotici. Ali svijest naših ljudi je još u onom pravcu da misle da će biti bolje, biti bolje, biti bolje i stalno čekaju, niko ne želi da se izlaže to kao nekom protestu.